Humanitarno udruženje Lokalno organizovanje Batočina poziva se ugrađane da nam se pridruže i postanu naši članovi. Članarina je sada i uvek će biti besplatna. Naš cilj je podizanje svesti o ugroženim kategorijama i konkretna pomoć našim sugrađanima. Bez obzira da li vam je pomoć potrebna ili želite da se uključite u rad udruženja, javite nam se. Od 1.10.2018. godine pod okriljem ULOBA počinje sa radom Klub za decu i mlade sa smetnjama u razvoju. Pridružite nam se, učinimo odrastanje lepšim. Za decu je organizovan boravak 3 puta nedeljno u trajanju po 2 sata uz prisustvo defektologa i medicinske sestre. Za to vreme, za decu i mlade, bit će organizovani različiti stimulativni sadržaj i radionice, dok će roditelji moći svoju decu da povere stručnim i brižnim ljudima koji će ih na kratko odmeniti. U planu je pokretanje usluge potrčka koji bi besplatno starijim i bolesnim sugrađanima dostavljao lekove i životne namirnice. Pridružite nam se. Sve što je potrebno da uradite je da nas posetite u prostorijama udruženja u Cara Dušana 3/1 ili pozovete na broj telefona 034 230 330 i učlanite se. Dođite, čekamo vas!